Sindri. Sindri, ja... Tako mi je žao. Ne. Ne želim da te slušam. Ne znaš ti šta izvinjenje znači. Nećemo pustiti Odina da se svuče s ovim. Jel bi to bio Odin koga si pozvao u moj dom? Svi smo bili prevereni. Ali neki od nas su bili veće budale od ostalih. Zar ne? Dao sam ti sve. Moje veštine. Moje prijateljstvo. Moj dom. Moje tajne. Moje blaga. I ti si samo uzimao. I šta sad imam? Čak ni svoju porodicu. Hoćeš izvinjenje? Ovako izvinjenje izgleda. Ja... Šta bi mogli mi da uradimo? Mi. Nema ovde mi. Ovde si samo ti. Bez obzira na cenu. Šta bi ti mogao da uradiš? Je da se nosiš u pičku materinu. Idemo, Atreuse. Ostavimo ga na miru. Tuguj kako ti je volja. Mislio sam da smo mi porodica. Bili smo.